Da pogledamo sada kakve naslovne strane nam donosi današnja štampa. Srpski telegraf, centralni deo naslovne strane, Lavrov stiže u Beograd, Putinova poruka srpskom narodu. Srpski telegraf otkriva šta će ruski šef diplomatije u ime svog predsjednika danas preneti Vučiću. Stefanović bežao od novinara. To je takođe jedan od naslova u Srpskom telegrafu. Prelazimo na Blic. Blic nedelje. Profesor dr. Branislav Tiodorović, ako vakcinišemo 80% ljudi, skinućemo maske na proleće. I takođe Blic donosi ispovest bliske rođake ubijene porodice Đokić. Kurir. Centralni naslov, nameštali su dokaze, predsjednik o zaveri dela MUP-a, Koluvijin telefon, bio mesec dana na pecanju, naučili su pitanja za poligraf. Takođe, doktor Radmilo Janković iznao je tvrdnju da COVID kod trudnica bez vakcine povećava smrtnost za 70%. Prelazimo na Alo. Vučić o pokušajima da njemu i bratu nameste afere. Prisluškivali su me čak 1882 puta. Đukanović, otvoreno pismo Nebojši Stefanoviću. To je centralna tema Alo novina. Večernje novosti otkrivaju kako se plela mreža oko šefa države. Andreja uhodili, postavili kamere kod Bokeljke. I o krizi u Britaniji i Nemačkoj. Britanija, katanci na fabrike, u Nemačkoj hrana skuplja iz dana u dan. I imamo još politiku, ostale novine imaju iste naslovne strane kao i juče. Tema nedelje, ko će pobediti u ratu advokata i banaka, važe li za sudije bankarski aršini? Vučić posle sednice predsjedništva SNS-a kriminalizuju mi porodicu, teraju me da se sklonim. I također razgovor nedelje sa ministrom spoljnih poslova Nikolom Selakovićem. Pokret nesvrstanih se vratio u rodno mesto i o tome ćemo danas takođe u emisiji. Prisluškivanje Jovanjica Belivuk, afere koje su još jednom uzdrmale vladajuću partiju, optužbe pljušte na račun aktualnog ministra odbrane, a bivšeg ministra policije. On traži poligrafsko testiranje i tvrdi da nije predvodnik grupe zaverenika kojima je cilj bio rušenje predsjednika Aleksandra Vučića. O optužbama između dvojice funkcionera, naprednjaka Vladimira Đukanovića i Nebojše Stefanovića, izjasnit će se, kako je najavio Vučić, stranački organi. Kako, Vučić kaže, onaj koga podržavaju Multikom mediji i Đilasovi mediji, taj podršku u Srpskoj naprednoj stranci ne može nikada da dobije. Da li ovo uvertira za kraj političke karijere Nebojše Stefanovića? O tome i ostalim aktualnim vestima u prelistavanju štampe razgovaram sa Dejanom Vukom Stankovićem, političkim analitičarom, i Vukom Cvićem, novinarom Nina. Oni su moji gosti ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro i hvala vam što ste ovde. Pa, evo, da li vidite kraj ove afere? Dokle ćemo da slušamo o Dijani Hrkalović, Nebojši Stefanoviću? Ako je kriv, zna se gde mu je mesto. Pa ja ne vidim kraja. Ja ne vidim kraja ove afere. Vidim to tabloidno suđenje u tabloidima i u tabloidima sa nacionalnom frekvencijom. Vidim da se opet predsjednici vlasti mešaju direktno u postupak, govore. Imali smo neke nezabeležene stvari. Videli smo da je predsjednik pružio podršku praktično prvooptuženom Koluviji, rekavši šta je jedna tona i zašto da bude u pritvoru. S druge strane, i Koluvija, dok je davao onaj jako neobični intervju, je pružio podršku predsjedniku. Ali isto tako rekao i da treba da nadležni organi utvrde šta je istina. To je tačno, ali na nadležnim organima je da utvrde šta je istina i da u svim slučajima postupaju isto. Policajci koji su vodili istragu sada su pozvani treći put da budu ispitani. Jer nisu dobra pitanja? Pa ne znam da li nisu dobra pitanja, ali prilično... Prilično neobično je to. Druga stvar, jedan od glavnih poligrafista u policiji je rođeni brat Ivice Kojića, koji je šef kabineta predsjednika Vučića. Tako da imamo i tu jednu vezu neobičnu. A s druge strane, taj neobični intervju, nije neobično to što je intervjuisan
prvo optuženi, nego je neobično da to radi predsjednik odbora parlamentarnog skupštinskog za pravosuđe, koji ujedno je član Državnog veća tužilaca i Visokog saveta sudstva, koji odlučuje u karijerama sudija i tužilaca. Je li vam čudno samo što on radi taj intervju ili što vam se formulio daje intervju? Pa ni to nije uobičajeno, ali se dešavalo da prvooptuženi daju intervju. Ali vidimo da se ne postupa podjednako. Neki drugi optuženi ne tako davno su nešto rekli na račun predsjednika. Ne onda sada da su državni organi reagovali, bilo bi normalno da i on bude saslušan. Niko ne implicira da je kriv, ali to je postupak. Zašto on sad važi treći put za policajce koji rade Jovanjicu, a ne važi za predsjednika? Sad ne treba da smo svi isti pred zakonom. Ali evo sad, pošto ste odmah pomenuli poligraf, htela sam o tome kasnije, i Stefanović također se pominje da je spreman da ide na poligraf, pominje se ko je odbio taj poligraf, a sa druge strane sad imamo to ponovno gde se traži da se ponovno saslušaju, da idu na poligraf ti policajci. Pa da li, kakav taj sad poligraf, koliko je merodavan u stvari? Pa postoje dva nivoa... Je li merodavan ili nije merodavan? Pa postoje dva nivoa upotrebe poligrafa. Jedan je da li poligraf možete smatrati dokazom na sudu. Mislim da on po zakonu nije dokaz na sudu, ali... Ali je važno da da smernice, je li tako? Dobro, ne. Poligraf može da bude psihološki indikator stanja u kome se ispitanik nalazi. Dakle, onaj koji je vešt poligrafista može da iščita stepen uznemirenosti, autentičnosti iskaza koji daje onaj koga ispituje. Tako da on nije nešto što vi možete da koristite kao deo postupka u smislu da iskaz na poligrafu bude argument da nekoga oslobodite krivice ili da mu krivicu pripišete, ali istovremeno može da vas u daljem toku ispitivanja u policiji navede da inspektori neke druge metode koriste i da dođu ukrštenjem nekih podataka do nekih saznanja koje u datom trenutku ispitanik nije dao. Ali to je zaista pitanje za nekoga ko se direktno time bavi. S tim što ja ne mislim da treba kategorički širiti duh sumnje u odnosu na pristrasnost službenika koji se bave poligrafskim ispitivanjem i to vezivati za neke rođačke veze, kao što to gospodin Cvijić implicira, jer, znate šta, svako je tu profesionalac i zna se šta su pravila službe. To ko je čiji brat ili to šta je, ko u srodstvu s nekim, to može, a ne mora nužno bude stav. Ja ne nameravam nikoga da branim, nego jednostavno mi se čini da nekada to širenje sumnje može da ima i obstruktivne karakteristike, posledice po sam tog postupka. Što se tiče cele te priče oko Jovanjice, prisluškivanja, šta ste još naveli tamo kao temu? Belivuka i tako dalje. Tu je već politički gledano stvar presuđena. Nije pravosudno presuđena ni u jednom od tih slučajeva, ali politički jeste. Došlo je do rotacije ministra policije. Dakle, nije više ministar policije Nebojša Stefanović, za čijeg mandata su se desile svi ti slučajevi. Imamo novog ministra. Pa dobro, ministar odbrane je druga vrsta funkcije, druga vrsta nadležnosti, druga oblast. Ali policija, koliko vidim, u poslednjih nekoliko meseci se nalazi pod određenim preispitivanjem svih tih postupaka i šta se dešava tamo o tome, verovatno, to verovatno nije. Ja mislim da ste tu u pravu, to nije tema ni za tabloide, da li su oni štampani ili već, kako je rekao kolega, elektronski, to je druga tema, ali u principu čini mi se da te stvari bi morale malo distanciranije da se drže, jer su to vrlo ozbiljne stvari. I kad se piše, tu se jako vaga svaka reč koja se kaže, jer se ovde radi o stvarima od nacionalne bezbednosti. Kad vi imate policiju koja je pred ovakvim preispitivanjem, kada imate indikacije da je ovako duboka kriza u njoj, ja mislim da to baš i nije stvar za tu posebno nednevno političku diskusiju. A šta ste hteli da kažete kada kažete nije više ministar policije nego je ministar
To vam je negde implicitno, odnosno indirektno pokazatelj da vladajuća koalicija, odnosno Srpska napredna stranka, nije bila zadovoljna načinom na koji se obavljala ta funkcija. A zar onda ne bi trebalo da bude smenjen? Pa to će verovatno biti, čekajte, to će verovatno biti tema koja ima još dve epizode. Jedna epizoda je Skupština stranke, a druga epizoda su završeni budući izbori. Da, to je već bila tema, ali tako? Već su izglasavali njemu nepoverenje. Pa čekajte, svaki dan imate u medijima tu temu. Ne, pričamo o medijima, pričamo o Srpskoj naprednoj stranci. Pa mediji su povezani sa celim tim. Ne, bila je tema predsednik Beogradskog odbora. Jeste. I tu je politička stranka jasno rekla da hoće da promene na čelu Beogradskog odbora. Ali su tražili smenjivanje sa svih funkcija, ali tako? Tražili su, to je bio partijski sud, vidimo. Nema ništa u stvarnosti. Ministar Stefanović i dalje je član Saveta za nacionalnu bezbednost i bio i Vulin. I oni su kao ministri tih poluga vojske i policije bili upoznati sa svim tim istragama. Mene brine to što ja ne vidim ovde rad institucije u tim slučaju. Vidim ono što se nažalost dešava, da o tome govore partijski predsednici te stranke. I to sa položaja sa kojih ne bi smjeli da presuđuju, kao Vladimir Đukanović, kao predsjednik države. I s druge strane vidim ta tabloidna suđenja, ali ne vidim istragu organa koji treba da vode, pre svega tužilaštvo, koji treba da se oglasi. Normalno je da se tužilaštvo prvo oglašava u svim istragama, jer po zakonu našem koji valjda važi je da tužilaštvo rukovodi istragama. A da li je moguće hapšenje Nebojše Stefanovića i Dijane Hrkalović ili će se njihova imena i dalje koristiti u političke svrhe kada je to potrebno? I evo, imali smo sinoć, austrijski kancelar Sebastian Kurz je podneo... Ali nije uhapšeno, ne podneo ostavku. Podneo ostavku, da, ne pričamo. Vratila sam se samo na ovo, da li treba da bude smenjen nekako... Šta se očekuje od ministara? Pa postoje, da vam kažem nešto, postoje dovoljni razlozi zbog koga neko može da bude priveden na saslušanje ili zadržan posle u pritvoru, koje definišu nadležne institucije. Ukoliko u tim slučajima u kojima se pominju imena određenih ličnosti koje su imale značajnu ulogu u policiji, se pronađe dovoljno dokaza da oni mogu da budu privedeni, a onda nakon toga i zadržani u pritvoru, onda će se tako nešto i desiti. Je li to znači da sada nema dovoljno dokaza? Pa vi sad mene pitate kao da sam ja uključen u te istrage. Ne, pa pitam vas kako vam izgleda. Pa logično je da nema, čim su ti ljudi na slobodi. Dakle, sad, ako je potekst tog pitanja, da li se zbog političkih kalkulacija kriju ti razlozi zbog kojih bi oni mogli da budu uhapšeni ili ne, ja ne mogu da vam dam odgovor na to pitanje, jer ja ne pravim te političke populacije. A šta bi donelo, na primer, šta bi SNS dobila, šta izgubila hapšenjem Stefanovića? Pa mislim da... Ako se potvrdi da su navodi, naravno, tačni. Pa nema tu, to nije stvar političke kalkulacije. Ako su navodi takvi da neko treba da bude uhapšen, on treba da bude uhapšen, bez obzira na to kakve to političke implikacije ima. Dakle, nije ovde reč o tome da oni štite svoj ugled tako što štite Stefanovića ili nekog njegovog saradnika iz prethodnog perioda iz policije. Nego se ovde radi o vrlo osetljivim stvarima. Tu je bilo, ja nekako ispravi gospodin Cvijić, jer on se time konkretnije bavi nego ja, tu je bilo već nekih istražnih radnji. Koliko ja znam... U slučajima prisluškivanja i tako dalje. Bilo je predistražnih radnji. Predistražnih, da. I vi znate po postupku da kad se te predistražne radnje... Skoro godinu dana. Da, i kad te predistražne radnje traju. Posle toga policija, koja je prva instanca istrage, može da čitav slučaj kompletira tako što će podneti krivičnu prijavu i predati je tužilaštvu. Ali to se ovdje nije desilo. Policija je predala dokumentaciju. Dakle, taj postupak je o kome vi govorite sada, gde vi želite, naravno, koji veliki deo javnosti je epilog, taj postupak je u toku. Policija je završila predistražne radnje, prikupila saznanja, kompletirala izveštaj i prenela drugoj instanci koja treba da odluči da li će biti tih mera zadržavanja ljudi koji su optuženi, za koje se osnovano može reći da su pod sumnjom da su počinili krivična dela. U ovom trenutku ja to ne znam.
Da li mislim da postoji politička dimenzija toga? Pa naravno da postoji, jer se radi o visokom funkcioneru, osnivaču Srpske napredne stranke. I sigurno je da bi takav jedan čin njegovog privođenja zbog ovako kontroverznih stvari proizveo politički zemljotres u toj partiji, a verovatno i šire u javnosti. Samo jedna stvar. Stefanović nije saslušan u vezi tog prisluškivanja ni kao građanin. On je pozvan u jednom drugom predmetu da je jedan drugi funkcioner iz policije osumnjičen i zbog toga je saslušan, nema veze sa prisluškivanjem. Da, on nije prisluškan, da. Tema prisluškivanja, nažalost, se vodi i sudi u tabloidima. Što se tiče Stefanovića, u stvarnosti, njega nema ni u predistrazi za sada, prošle godine dana. Ono što mi znamo i što je saopštio, između ostalog, njegov naslednik u policiji, je da je u pitanju 1700 i nešto razgovora. 1882, da. Bilo je nekad 1700, ne znam kako se taj broj povećao. Pa verovatno su našli neki još. Ali u pitanju je 26 osoba, ako se ja ne varam, za koje je ministar rekao da su bili na zakonitim merama. I da je predsjednik, to znači praktično da je predsjednik upadao na mere koje su zakonite. Da, i on tvrdi da je nezakonito prisluškivan, da su laže da je upao na mere, jer je razgovarao sa potpredsjednikom Srpske liste Milanom Radojičićem i Zvonkom Veselinovićem. To je... Pa, koliko znam, obojica su bila osumnjičena dole na Kosovu zbog pokušaja ubistva, zbog ubistva zapravo Olivera Ivanovića. Oni imaju jedan background, suđeno im je za organizovani kriminal ovde u Srbiji. Suđeno im je i zbog kokaina, jednom od njih dvojice. Tako da, heroine zapravo. Tako da, ti ljudi jesu na merama, interesanti su policiji, ako radi svoj posao. A kako je Stefanović od jednog od najbližih Vučićevih saradnika dospeo na crnu listu SNS-a? On je dospeo na crnu listu SNS-a i to je partijski sud i vidimo da je, nažalost, on značajniji od bilo koje druge institucije u Srbiji, od tužilaštva, pre svega i suda, jer Stefanović nema druge posledice i on je samo rotirao i drži jedno bitno ministarstvo i dalje je član Saveta za nacionalnu bezbednost. Tako da ja ne vidim da se tu promenilo. To su, nažalost, unutar partijske dešavanja koja se prelivaju na našu stvarnost. Ako je nešto kriv, onda se zna kako ide postupak. Prvo je ono koje reaguje tužilaštvo ili policija koja vodi pred istragu, ali mora da obavesti tužilaštvo. Tako da tužilaštvo u svakom slučaju mora da nešto preduzme ako postoje neke sumnje. A ovde vidimo da se sumnje iznose u tabloidima. Bilo je nekih sumnji mnogo ranije, ali se nije reagovalo. I same policije su bile sumnje pre sada 7 godina, 2014. Jedan policajac koji je bio u kabinetu ministra Stefanovića izneo sumnje da postoji centar u samom kabinetu kojim se nelegalno prisluškuju svi kritičari vlasti, opozicioni lideri i profesionalni novinari, predstavnici sindikata, nevladinih organizacija. To nije ispitano. Prvo i osnovno, mislim da je načelo političke odgovornosti primenjeno kada je reč o toj rotaciji na mestu ministra policije, jer postoji ono što se zove reputaciona šteta koja je naneta ugledu vlade i naneta ugledu ministarstva unutrašnjih poslova. I tu je sud partije bitan zato što partija je ta koja postavlja ministre, jer se ministri biraju iz redova onih koji su na izborima izabrani da predstavljaju stranku, odnosno da vode državu. Dakle, u tom pogledu nemojmo taj partijski sud poistovećivati po nekoj analogiji sa onim partijskim sudom iz komunističkog vremena. To zvuči pomalo kao onaj citat sa onog suđenja Titu pre Drugog svetskog rata, gde on rekao: ja priznajem samo sud svoje partije, ne priznajem sud države koju želim da uništim jer je kapitalistička, eksploatatorska i tako dalje. Dakle, ja mislim da je sud partije tu deo normalnog političkog života u
jednoj demokratskoj zemlji. U krajnjoj liniji vi ste citirali... Samo da ne izostane sud institucija. E sad, što se tiče tog suda... To nemam reakciju institucija. Ne, ne, pazite, što se tiče tog suda, tu važi i ona izreka. Pravda je spora, ali je dostižna. Bolje je sud da vaga argumente da li će nekoga u skladu sa zakonom i nekim elementarnim načelima pravičnosti osuditi ili ne, nego da se to radi po kratkom postupku kao takođe u novinama koji nisu tabloidi navodno, a koje imaju isto tako jednu neskrivenu tendenciju da preuzimaju ulogu pravosudnih organa. Pa se onda duh sumnje pretvara u kategorički duh političke diskvalifikacije koja ima i pravosudnu težinu. Imate vi portale istraživačke i razne nedeljne, pre svega novine, kod kojih postoji rukopis koji može da bude vrlo optužujući. Sa vrlo jasnim, ne samo političkim, nego i pravosudnim konotacijama. Pa kada licitirate sa pitanjem krivice, vi ne licitirate u duhu sumnje da je neko nešto prekršio svoju nadležnost ili prekršio zakon, nego ga na naslovnoj strani, na antrefileu i sa vrlo sugestivnim, indirektnim ili direktnim zaključkom, već spakujete ovaj u zatvor. Tako da, imate vi, kako da vam kažem, u medijima i ovu priču da na naslovnim stranama tabloida malte ne neko bude osuđen, ali to rade TZV sofisticirano i ovim drugim, kako oni to vole za sebe da kažu, profesionalnim, a ja bih rekao hiperkritičkim i opozicionim medijima. Ja ne sporim pravo da jedni i drugi imaju svoje verzije određenih događaja, određenih aktera i sl. U demokratskom društvu u krajnjoj liniji mora da postoji pluralizam. I ne mislim da nekoga treba nešto čak ni posebno kritikovati. Ali nije naša stvarnost samo suđenje u tabloidima, ima suđenje i na portalima. Nije naša stvarnost samo da je nebitno da li će neki partijski funkcioner da bude odgovoran za to kako je vršio funkciju ili ne i da navodno ne postoji institucija zbog toga što je partija promptno reagovala. Ne, postoji institucija, ali pravda mora da bude slepa, to jest da važi za sve, i pravda mora da bude spora, ali dostižna, zato što te terazije kojima se odmerava krivica moraju dobro da budu baždarene. Jer ima jedna gora stvar od nepravde koju vam neko čini u životu svakodnevnom, a to je da vam tu nepravdu čini institucija koju pravdu mora da brani i štiti, a to je sud. Tako da ja ne mislim da je to što se u ovom slučaju okleva stvar nekih političkih kalkulacija, nego je proizvod delikatnosti slučaja koji ovde imamo. Nismo baš imali u prethodnim demokratskim periodima toliku pozornost javnosti, niti toliku skrupuloznost ka otkrivanju afera, a nije baš bio sjajan bezbedonosni sistem. U krajnjoj liniji, da je bezbedonosni sistem bio delotvoran, ne bi nam se dogodilo pre 18 godina ubistvo premijera Đinđića. A kako ste vi shvatili sve ovo što je Stefanović izjavio na konferenciji? Pa on je prilično kritikovao Vladimira Đukanovića, ali to je taj unutarstranički sukob. Ono što ne vidim, nažalost, to je da institucije postupaju isto. Kao što sam rekao, tri puta, sad se treći put zovu policajci u slučaju Jovanjica. Predsjednik nije pozvan kada su izneli neki drugi prvo optuženi na njegov račun neke optužbe. Što je bio normalan postupak, da smo svi isti pred zakonom. Naveo sam slučaj policajca koji je bio pre 7 godina u kabinetu ministra Stefanovića koji je izneo optužbe. Te optužbe nisu, oni izneli neke dokaze materijalne koje su trebali da se procene. To nije uzeto u obzir i te optužbe njegove su brzo odbačene za 10 dana. Vidimo da se u slučaju Stefanovića drugačije postupa. Da se on razvlače po tabloidima, a da institucije ćute. Evo, to je već godinu dana. Tako da, nažalost, ono što ja ne vidim, da ovde institucije rade svoj posao, koje su pre svega zadužene i moraju da rade svoj posao, da bi živjeli u sigurnoj i pravnoj državi. To da postoje tabloidi, postoje naručeni tekstovi, to svi vidimo. U ostalom, Savez za štampu, gde su oba udruženja novinara, utvrdio da tabloidi
čak imaju više laži na naslovnim stranama nego što ima dana u godini, u jednoj godini. To nije slučaj sa medijima koji su, to nije slučaj sa medijima koji su profesionalni i dovoditi u stvari poziciju, pa nije. Postoje profesionalni mediji, postoje neki opozicioni mediji, to ću se složiti, ali veoma retko i skoro da ne postoje. Postoje ne, možda neki portali, ali postoje samo profesionalni mediji koji nisu kršili taj zakon. Mogu nešto da vas pitam nevezano za, naravno, ovaj slučaj? Sa druge strane, imamo te napade od predstavnika vlasti na novinare koji su se usudili da nešto kritično napišu, što je neprimereno. I to su, u ostalom, primetili i u Evropskoj uniji, koju Srbija deklarativno teži. To je opomena, da nemamo slobodu medija u Srbiji, baš zbog toga. To se vidi u inostranstvu, mi ovde osjećamo. 65% ljudi u Srbiji samo crpi informacije iz medija koje su pod direktnom kontrolom vlasti. A ta veza je direktno dokazana. Tabloidi dobijaju, i to se bavilo istraživanjem oba udruženja, dobijaju finansijsku pomoć preko lokalnih samouprava. I to nisu mali novci. Za svoje neke radove. Ja ne znam kako su to radovi od opšte javnog interesa u tabloidima, ali u redu. Pa ima tu bar tri stvari koje bi teo da... Jednu ću za kraj da ostavim. Imali ste i pitanje? Ne, pitanje ću na kraju. Dakle, prva stvar, procedura dodale sredstava medijima je definisana zakonom. Mislim da bi tu trebali da sede ljudi koji su nadležni za tako nešto pre svakoj lokalnoj samoupravi pri gradu Beogradu. Ja ne mogu u to da ulazim. Da li postoji pristrasnost ili ne, to se ne dokazuje statističkim putem, nego time da li je poštovana procedura ili ne. Dakle, to je prva stvar. Dokazuje se ko je samo izabran, ako nije i koje su... Pa koliko ja znam, i vaš list je dobio određene stimulacije za tako nešto. Mislim da je pogrešno, znate. Pa dobro, kažem, možda je pogrešno, znam. Ali u svakom slučaju ne znam gde je dokazano. Čak ni za Ninovu nagradu, ali nema veze. Jel mogu da završim? Dakle, prva stvar, ja ne znam gde ste izveli taj zaključak da 65% građana Srbije... To je moj zaključak, to je iz istraživanja. Kog? Kad je rađeno? Na kom uzorku? U maju prošle godine. Ja sad nisam stručni istraživač, pa da vam navedem sve. U maju ove godine, izvinite. Znate kako, vi ste istraživački novinar, a kada citirate nešto u javnosti, trebalo bi da mi kažete i uzorak i ko je radio istraživanje i sa kakvim hipotezama, jer iznali ste jedan podatak koji govori o tome da u Srbiji postoji neka vrsta maltene monopola nad izvorima informacije. To je konstatacija i Evropske unije, ja bih to je konstatacija Evropske unije bazirana, pretpostavljam, na takvim istraživanjima za koja se ponavlja već dve godine. Dobro, ja vam samo kažem da pored toga... I gospodin... međunarodnih udruženja novinara... Dobro, ja na ta međunarodna... I svih relevantnih istraživačkih grupa koji se bave slobodom medija. I vi i ja smo, nažalost, savremenici vremena kad su međunarodna udruženja novinara... Znači, svi oni lažu, to hoćete kažete. Ne kažem ja da oni lažu, oni imaju političke interese. A da li lažu ili ne? I svi imaju jedan politički interes. Ne znam koji imaju, da li imaju jedan ili više, to vi znate. Ali ja ću vam samo reći da su ista ta međunarodna udruženja novinara pre 22 godine ćutala kada je NATO bombardovao zgradu Radio Televizije Srbije. Pa to nije istina da su sva ćutala. Boga mi, ćutala su ta koja su vrlo glasna. Uključujući... Pa ne, ne bi ja... Ja sam namerno upotrebio ovo zato što postoji jedna loša sklonost uvezena iz prethodne decenije, a to je da su međunarodne nevladine organizacije merilo istine i poštenja. To su isto interesne grupe i to grupe za pritisak. A to što mi verujemo da sve što oni kažu... Šta? Sve su agenture. Nisam rekao da su agenture, to ste vi simplifikovali, zato što sve što neko kritički kaže o strancima, vi ovim prevodite... Nije ovde reći samo o strancima, reći o oba udruženja relevantna u Srbiji koja isto primećuju. Oba udruženja koja su vrlo nepristrasna. Oba udruženja koja su vrlo nepristrasna. Reći i o nevladinim organizacijama u Srbiji. Apsolutno. Reći o međunarodnim organizacijama. Reći o međunarodnim udruženjima novinara. Reći o istraživačima Evropske unije koji su isto utvrdili. Mogu sad ja. Znači, nevladine organizacije koje su u Srbiji
Ja se slažem s tim, imaju koju ulogu? Da budu neka vrsta korektiva u javnosti. Jedino ko tvrdi suprotno su predstavnici vlasti. Čekajte, ne li tako da vas prepoznam? Sad smo baš skrenuli sa teme. Šta ste rekli? Jedino koji tvrde suprotno su predstavnici vlasti. O čemu? To razumijem o slobodi medije u Srbiji. Ne, pazite, hoćete da kažete da vi ne možete da objavite tekst. A možete da objavite tekst? Mogu, ali mogu da vam kažem da sam i pod kakvim pritiskom, naročito kada me prozivaju predstavnici države. Čekajte, da li taj tekst koji vi objavite ima polemičku dimenziju? Uglavnom činjenično. Ima i polemičku dimenziju. Te činjenice kada ih poslažete nosi i polemičku dimenziju. Da li vi mislite da u slobodnoj javnosti neko ko je tema tog teksta, bilo direktno ili indirektno, ima pravo vama da odgovori? Ili samo vi imate pravo ko novinar, sve to pravo, da napadnete, a da on nema pravo da vam odgovori? Ja mislim da svako ima pravo da vam odgovori. Naravno. Bez obzira da li na vlasti ili u opoziciji. Ali ako odgovor samo jedan dolazi, i to odgovor vlasti preko nacionalnih frekvencija, a sa ove druge strane se ne prenosi tekst. Pa evo imate i primjer za Pandorine papire. Jedino, nigde na nacionalnim frekvencijama praktično nije bilo objavljeno. Čak ni RTS nije objavio, objavio je za neke ljude u okruženju. RTS je čini se bio u redakciji. Objavio je 11. minutu u tri rečenice. A izvinite. Da se nalaze tu jedan ministar, Siniša Mali, i da se nalazi Nikola Petrović, koji je kum predsjednika, što obojica govore javno. I koji je bio javni funkcioner, bio je direktor elektromreža Srbije. Za Sinišu Malog se zaboravlja da je učestvovao u nekim privatizacijama, u nekoj ranije strukturi vlasti, koje su bile pod sumnjama savjetom za korupciju. Ali nije jedna od tih sumnje dokazana na sudu, tako da ne možete da mu prepisati. Pa niko se nije bavio time, nažalost, ali savjet za korupciju jedini jeste na koga se poziva ova vlast, a u tim privatizacijama je učestvovao sadašnji ministar. Gospodine Cviću, kada zaoštite te stvari na način na koji ih vi zaoštite... Ja ne zaoštavam, ja iznosim činjenice. Da, pa dobro, evo činjenice... Koje ne mogu da se čuje na nacionalnim frekvencijama. Evo jedna činjenica koja isto ne može da se čuje na nacionalnoj frekvenciji. A koja se tiče, recimo, identiteta vaše novine. Na naslovnoj strani vaše novine je bilo identifikovanje Srbije sa zloglasnim nacističkim logorom Auschwitz, ili tako? Je li to bila naslovna strana povodom zakona o radu? Da li vi mislite da u tom takozvanom liberalno-humanističkom diskursu Auschwitz treba da bude metafora bilo čega? Ja ću vam reći da ne treba. Zato što je Auschwitz tačka... Ja sam siguran da vi pratite međunarodne medije koji su i tekako uticani i profesionalni. Ma pratim ja sve. I bile su mnogo eksplicitnije i jasnije stvari. Slušajte, kada nešto identifikujete... Siguran sam da to znate. Znam, ali sam isto tako bio u Auschwitzu. Kada govorite o strani Nina, onda možete da kažete da je to mnogo pre i za mnogo manje stvari korišćeno u mnogim drugim medijima. Slušajte, uslovi rada u Srbiji, kakvi god da su, a nisu sjajni, nisu identični kao uslovi rada koji su bili u Auschwitzu. Jer ste u Auschwitzu, Birkenau, sa kompozicije bili ubacivani... Ja ne ulazim u umetničku slobodu, da neko napravi nešto. Ne, to je skandal. Tako. To je skandal. To je portret vaše novine. Ne, nije to portret. Koja tvrdi za sebe da je marginalizowana, napadana i tako dalje. I vi isto tako napadate. Ona jeste napadana, to je činjenica. Gospodine, i vi isto napadate. Nin se pojavljuje na nacionalnim frekvencijama samo kada ga kritikuju. Gospodine, pa isti taj Nebojša Stefanović, koga danas malte ne prenose sve novine koje su ga juče kritikovali, i zbog Krušika, i zbog doktorske diplome. Danas je on heroj tih medija. Zašto? Podgovara im. Kako je heroj tih medija? Pa ko je prenosio njegovu konferenciju za štampu uživo? A šta je problem? Nije problem nikakav. Ja vas pitam, a zašto niste prenosili? Šta trebali smo da prečutimo? Ja nisam prvo prenosio, ni ne može da prenosi. Ali zašto ti iski mediji nisu hteli da ga saslušaju oko doktorata? Nego su mu rekli da je plagijator odmah. Hteli su, samo nismo dobijeli odgovore. I ja sam pisao i o Krušiku i o svemu. A zašto ste ga stavili na naslovnu stranu da je kriv za Savamalu?
Vrlo sugestivna naslovna strana je bila... Koliko je znam, taj porač si izgubio. Ne, ali vrlo je sugestivna bila naslovna strana, recimo, vašeg medija po pitanju Sava Mali, iako tad proces nije dobio epilog. Dobro, ali možemo sad da se vratimo na Zefanovića? Taj proces nije dobio epilog zato što je tada bila ukinuta pravna država, policija nije reagovala. To je utvrđeno. Utvrđeno. Čak je jedan policajac osuđen zbog toga. Jedan policajac. Ali vi ste od toga postoji da kancelar u Austriji da ostavku zbog ispitivanja. Vi vidimo da ovdje ne postoji politička odgovornost u Srbiji. Niko ne daje ostavku. I Nebojša Stefanović više... Zbog sličnih stvari, evo, Siniša Mali nije dao ostavku zbog optužbi. Niko ne implicira da je kriv. Ali za ne bi bilo logično da dao ostavku dok je pod istragom. Da se tako nešto desi i kod nas. Imamo sad trenutno dve afere koje se pominju, gde se spominju u kojima su navodno upletena dva ministra. Koja dva ministra? Pričamo o Pandorinim papirima. Siniša Mali i Tončev. I pričamo o Nebojši Stefanović. Ne, Nebojša Stefanović, koliko ja znam, se ne pominje u Pandorinim. Ne, pomenula sam dve. I pomenula sam Pandorine papire i pomenula sam evo sad ovaj... Nebojša Stefanović je već izgubio mesto ministra... Jovanjicu i prisluškivanje i imamo i Belivuk, dakle... Evo ovako, Belivuk je postupak koji tek treba da počne. Dakle, koliko znam, proširuje se optužnica zbog toga što postoje nova saznanja u istrazi o mogućem činjenju krivičnih dela. Dakle, nije postupak ni počeo. Što se tiče Jovanjice, to je počelo. Ne znamo kakav je epilog. Dakle, ne pomenuli smo političku odgovornost. A politička odgovornost Nebojše Stefanovića već postoji na dva nivoa. Ona je registrovana. On više nije ministar policije. Dakle, nego je ministar odbrane. To ide na dušu političke partije koje to uradile. A da li se nešto sad može očekivati 13. novembra? On je izgubio, da, može se očekivati, verovatno da izgubi, pa da verovatno izgubi dalje politički uticaj u toj partiji. Kako se to meri, ja to ne znam, ja nisam član te partije i ne znam kakvi su unutrašnji odnosi tamo. Ali ono što znam je da je tu registrovana politička odgovornost na dva nivoa. Jedan je nivo ministra, drugi je nivo upravljanja Beogradskim odborom. I jedno i drugo više Nebojša Stefanović nije. Da li će biti ministar posle izbora, zavisi od toga prvo kako će proći ta partija na izborima, i da li će mu ponovo dati neku vrstu poverenja da vodi neko ministarstvo. Meni se čini da u slučaju da Srpska napredna stranka bude pobednik sledećih izbora, a istraživanja javnog mnjenja koja god da uzmete i od koje god agencije da uzmete, govore da oni imaju ubedljivu prednost i dominaciju na drugim partijama, da će naprednjaci ponovo formirati kabinet i ja ne verujem da će Nebojša Stefanović biti ministar u tom kabinetu. To mi se čini da u ovom trenutku je racionalno očekivati. A da li verujete da bi on mogao da donese tu odluku kao što je Sebastian Kurz izašao i rekao neću da dovodim više, da destabilizujem zemlju i tako dalje, nevezano za slučaj ceo. I to bi moglo da se dogodi. Da li on može da izađe da kaže evo neću, dajem ostavku sam? I to bi moglo da se dogodi. Ja ne mogu, nemam kristalnu kuglu da znam da li će on to da uradi ili neće. Ne znam detalje njegovih razgovora. Ne, pa pitamo da li mislite da uopšte... Moglo bi da bude. Ja mislim da bi to iskreno gledano bilo najelegantnije da se čovjek povuče posle svih ovih optužbi, bile one tačne ili ne. U politici postoji nekad i ono što se zove objektivna odgovornost. Kako komentarišete, kako ste vi razumeli poruku koju juče posle sednice predsjedništva povodom ovog sukoba Đukanović Stefanović poslao predsjednik Vučić? Predsjednik Vučić je poslao najbolju moguću poruku i za Srpsku naprednu stranku i za javnost. A to je da su unutar partijske stvari Srpske napredne stranke stvar Srpske napredne stranke i da stranka treba da raščisti svoj prljav veš unutar sebe. Zbog čega bi sad, recimo, gospodin Cvijić i ja ovde nagađali šta se tamo dešava, niti nas dvojica do kraja znamo kakve su njihove relacije, niti u krajnjoj liniji to je od nekog posebnog javnog interesa. Oni treba da se pojave na izborima sa svojom listom, programom, a onda da ih procenimo da li treba da za njih glasamo ili ne. A to ko će da bude na kojoj funkciji u partiji, pa to valjda partija treba da uradi. Isto važi i za, ne znam, Stranku slobode i pravde, Demokratsku stranku ili neku drugu. Kod nas novinari vole da znaju do detalja, malte ne, mikroskopski šta se dešava. Pa dobro, ali do detalja se i bavimo svim ovim pričama, aferama. Pazite, iskreno govoreći, mada je to možda malo
i paradoksalno reći pred čovekom koji je dugo vremena se bavi crnom hronikom i bezbednostnim službama. Ja lično mislim da bi trebalo da se dozira bavljenje stvarima od nacionalne bezbednosti i da to ne treba da bude toliko podložno javnosti. Tu mora postoji neki veo tajni, jer mi kao država negde nismo baš najbezbedniji kada govorimo o nekim i teritorijalnim i unutrašnjim i potencijalnim unutrašnjim destabilizujućim procesima. Ja lično mislim da bi mnogo ekonomičnije mediji trebali da izveštavaju o tome, da bi mnogo više morali da imaju određeni duh nacionalne discipline. No, to je nemoguće. Ne, to je moguće. To je moguće. Jedna stvar je, ako je država ugrožena spolja, onda se bavimo... Da, kažem nešto. Mnogo lako se bavimo organizovanim kriminalom... Pazite, mnogo lako se piše o takvim stvarima koje ulaze u rad, recimo, bezbednostno-informativne agencije. Mnogo lako se mapira ko je ko, ko je šta. Mnogo lako se morališe na tu temu. Znate, zamislite u Izraelu, gde isto tako, verovatno, ima nepravilnosti. Zamislite u Izraelu, koji je ugrožen sa svih strana, da vi ovako čeprkate po Mosadu. Šta mislite, kako biste prošli? A to jeste demokratska država, koja jeste u ogromnom egzistencijalnom i bezbednostnom problemu. Nisam ja baš siguran i da vi u Americi možete da pišete tako lako 16 njihovih bezbednostnih agencija i da ih razvaljujete samom činjenicom da se njima bavite. Dakle, morali bi mi tu bezbednostnu kulturu da podignemo i na sektor novinarstva. Ja ne kažem da neko ne treba da napiše neki tekst, da iskaže sumnju da li se postupa u skladu sa nacionalnim interesom čuvanja bezbednosti ili u skladu sa zakonom koji to važi. Ali to tako direktno da bude, to je destruktivno za sam taj sistem bezbednosti, za samu tu državu. Dakle, to je ono što je važno. Da prepoznate značaj tih institucija. A ko će biti akteri u tim institucijama? Pa to je sve podložno promeni. I sve treba da bude, ako hoćete, postavljeno pod ravan profesionalnosti i odgovornosti i da se po tim kriterijima to radi. Dakle, ja mislim da tu mediji, kada mnogo gotovo pornografski izveštavaju o tim institucijama, da tu mediji strašno greše. Ja mislim da su mediji dužni da dobiju neke odgovore kada se radi o organizovanom kriminalu i korupciji. Ako imate, na primjer, da je direktor Vojno-bezbednostne agencije Đuro Jovanić bio istovremeno, jedno vreme dok je bio direktor Vojno-bezbednostne agencije, je bio u upravnom odboru Srpske banke koja je davala kredit Krušiku, onda je logično pitanje ispitati kako će ta VBA ispitati Krušik ili kako je, na primjer, visoki funkcioner BIA zadužen za kontraobaveštajnu zaštitu Goran Colić izabran ispred ove grupe navijača, to je huligana, kako se ispostavilo sada i po tvrdnjama tužilaštva i ozbiljnih kriminalaca, da bude upravi fudbalskog kluba Partizan. Kako se to desio, kako je izabran predstavnik žandarmerije Nenad Vučković. Šta hoćete da kažete? Pa da je javnost dužna da dobijete odgovor. Vi znate i svi mi znamo da organizovani kriminal ne postoji nigde na svetu, to znamo iz naše prošlosti, ako nema neke konekcije u nekim institucijama državnim i na nekim nivoima vlasti. Dobro, to sad vidimo i na ovim primerima. Kada su profesionalni mediji pisali o tome i postavljali pitanja, mi do dan danas nismo dobili odgovor. Naprimer, šta Borko Arnautović ili Marko Todorov, koji su bili pripadnici te navijačke grupe Partizana, traže kao na inauguraciji predsjednika Srbije 2017. To su logično, oni su fotografisani, jer je čak napao i novinare. Dobro, ali kako će se, evo šta vi očekujete da će se desiti u 13. novembra? Umesto odgovora na ova konkretna pitanja, mi dobijamo spin kampanju. Ovo su vrlo konkretna pitanja. U ozbiljnim državama se na ta pitanja daju konkretni odgovori. Mi imamo slučaj Krušik da je čak i Evropska unija konstatovala, to je Evropska komisija da je u pitanju uzbunjivač i mnoge međunarodne organizacije, kao i ovde, on je pod istragom u stvari. Dve godine to traje, čovjek je suspendovan s posla, s druge strane imamo komercijalne ugovore, koji su prosta matematika. U nekim slučajima, kada saberete brojeve, vidite da su neka povlašćena preduzeća imala, da su kupovala mine od Krušika za cenu koja je čak niža koliko je Krušik koštala proizvodnja. Ta povlašćena preduzeća su bila
preduzeća Slobodana Tešića. Da, dobro, sad smo ušli u... Ne, ali to su pitanje za vas. Kako ne dobijamo tužilaštvo za organizovani kriminal je posle više izveštaja u profesionalnim medijima pokrenulo pred istragu. Evo, prošle dve godine ništa se ne dešava. Nemamo nikakvog odgovora šta su u tom slučaju sumnju na veliku korupciju. A da vas pitam nešto, kad govorite već o Krušiku i govorite o gospodinu Obradoviću, pretpostavljam, kao uzbunjivaču, da li je on postao de facto ili de jure uzbunjivač? Dakle, da li je on postao zvezda medija koji glorifikuje njega kao građanina koji se bori protiv korupcije ili je ispunio zakonske uslove da bude uzbunjivač? Koliko ja znam, zakon podrazumeva da on najpre mora da se obrati menadžmentu svoje kompanije, državnom ovlašćenom organu, pa onda tek da dođe u medije. A sindikat je pisao predsjedniku Republike. Ne, ne, ne. A sadašnji ministar policije bio ministar odbrane koji je dobijao nedeljni izveštaj iz Krušika. Da li je redosled koraka bio takav da je otišao u redakciju? O svim ugovorima. I sada kao ministar policije treba da ispita ono što je radio kao ministar odbrane. To je apsurd. Ali to nije, nažalost, jedini apsurd u tom Krušiku. Vidimo, očito, ja se kao novinar bavim činjenicama. Ja vam sada iznosim činjenice. One mogu da se tumače ovako ili onako. Ne, činjenica je da je ministar odbrane, da je ministarstvo odbrane postavljalo upravni odbor Krušika, da je dobijalo nedeljni izveštaj kao i svake vojne industrije. To je zakonsko ovlašćenje. Vidimo da je izbio diplomatski skandal sa izvozom oružja u Jermeniju, što je uradio Slobodan Tešić zbog Azerbejdžana. Vidimo da je u tome tada je oružje izvođeno iz prve petoletke, koja će je direktorka bila Atanacković. Ona je izabrana sada za ministarku. A da li je moguće da je... Činjenica da je bugarska namenska industrija profitirala od tog, od afere Krušik, a... Iznesite i jedan podatak. Ovde ja govorim da su profitirali privatni trgovci, da je čak bilo veći interes i pored međunarodnog skandala koji je izbio sa Azerbejdžanom, Krušiku je zabranjeno, to su dokumenta, Krušiku je zabranjeno da direktno izvozi oružje u Jermeniju čak, a dozvoljeno je posredniku privatnom trgovcu koji je uvećao cene i onda se i to je uradio preko poreskog raja Maršalskih ostrova. I što se onda dešava? Da li se ulazite u detalje jer se time... Pa zato što su to činjenice koje ne mogu da se čuju na nacionalnim frekvencijama. A da li je moguće, kad smo već pomenuli Krušik, da je zapravo ovaj sukob, da je taj razdor između i predsjednika Vučića i Stefanovića u stvari krenuo, datira od tada kada je saznao predsjednik, to se isto moglo čuti zapravo da je... Pa različite stvari tu mogu da budu. Pa jeste, različite stvari tu mogu da budu. Da se odmah mi razumemo. Šta je ovde istina, šta nije, mi možemo ovako da debatujemo. Naravno, gospodin Cvijić ima tu više informacija nego ja, jer on se bavi detaljno tim stvarima. Ja to čitam, između ostalog, čitajući i njegove tekstove. Dakle, nije mi to primarni fokus da se bavim time, pa da postavljam, niti sam strana u postupku, pa sad imam interesa da tvrdim ovo ili ono, baš me briga. U krajnjoj liniji neka se raspetlja na sudu, pa neka na sudu se presudi ko je kriv, ko nije kriv. A što se tiče toga o čemu vi govorite, postoji jedna stvar s kojom ćemo se svi složiti, svi troje, a to je da je ta afera Krušik, šta god se o njoj pisalo, kako god se interpretiralo, nanela reputacionu štetu Srpskoj naprednoj stranci i to veliku javnost. I sigurno je da predsjednik Srbije nije bio oduševljen time kada je video kakvi su motivi, razrade i epilog te... Da, zato što se može čuti da je to od tada dakle, krenulo... Dakle, to pravi štetu. Da. Kažem vam, u politici postoji, kao i u pravu, objektivna odgovornost za nešto. Bez obzira da li je neko teo da proizvede tu štetnu posledicu ili ne, postoji nešto što je objektivna odgovornost. I ta objektivna odgovornost Nebojše Stefanovića je istenana time što on nije ministar policije. Da li će biti dalje u političkom životu, vidjet ćemo posle izbora. Meni ne deluje realnim scenarijo da se to do kraja sa Stefanovićem reši na toj skupštini, osim ukoliko se ne dogodi onaj model koji ste vi citirali, a to je da on uradi ono što je uradio bivši austrijski kancelar Sebastian Kurz. I završi
da sam se ja pitao, ja bi to uradio ko Slobodan Milošević 96. godine. Dakle, sa Borom Jovićem, Vučelićem i ko je bio treći, Mihajlo Marković. Ja bi to završio za 10 sekundi, a šta bi posle bilo, ili bi upotrebio Rankovićev model. Da li ova vlast ima snage za tako nešto, ja to ne znam. Ja govorim o različitim modelima. Imali ste i Rankovića, koliko ja znam, bio vezan za brionski plenom i presluškivanje. Ja bih više volao da ovo bude demokratska država, pa da reaguju institucije koje su samostalne i nezavisne. Ovdje mora da se reaguje efikasno. A posle možemo se bavimo ovim stvarima, politički mora se... A ne jednopartijska država da je dovoljno partijski sud. A koliko je... Partijski sud je, gospodine Cviću, ovde bitan. I u prethodnom periodu je bio bitan kada su demokratske snage bile na vlasti. A kada govorimo o partijskom sudu, koliko je sad... Partijski sud je bitan. Ali ne možete mi reći da nije bitan odgovor institucija. Ja nisam rekao, ne, vi samo hoćete da redukujete. Znate zašto ja pravim inverziju? Ja ne isključujem ovaj sud. Nego vi već imate unapred, na osnovu vaših saznanja i zaključaka, scenarija o kako treba da postupa ovaj sud koji po zakonu sudi... Ne, ja samo kažem, vidim da u nekim slučajima postupa, da u nekim slučajima ne postupa. Vidim da je, na primjer, uzbunjivač Obradović bio tajno uhapšen. Da je sud, dva suda nisu reagovala na žalbe o pritvoru. Kada je javnost saznala za to, dva suda su u jednom danu reagovala. Pa da li to govori vama da je sud baš... To govori da javnost u ovoj zemlji, bez obzira na optužbe da nedemokratska, ima određeni uticaj na rad državnih institucija, što samo po sebi nije loše. Građani Srbije bi trebali da budu jedini poslodavac vlasti, a ne vlast. Koliko ovakvi odnosi unutar stranke narušavaju ugled SNS-a kod birača, kada imamo Stefanović koji Đukanoviću kaže ti nisi novinar, o njemu odgovara nisi ni ti doktor i tako dalje. Dakle, kako to sada, kako to utiče? Da li to utiče na birače SNS-a? Da kažem nešto, ja nemam utisak iskreno da veliki deo birača mnogo obraća pažnju na tako nešto. Na što obraćaju pažnje? Pa što se tiče SNS-a... Da, evo sad i ove cele priče. Tu se pre svega glasa za lidera stranke. To je stranka u kojoj je lider stranke neprikosnoven. I ljude, ako iskreno pitate šta vide ko prioritete u društvenom i u političkom smislu, vi ne vidite da su prioriteti unutar partijske svađe i navijanje da li u pravu Đukanović ili Stefanović. Dakle, to jednostavno nijedan istraživač javnog mnjenja vam neće reći da je važno ko je u krivu, ko je u pravu, u sukobu, ne znam, Stefanović, Đukanović, kao što nije mnogo birača demokratske stranke interesovalo da li je u pravu Tadić ili Đilas 2014. kao što, ne znam, birače neke druge partije nije nešto naročito to interesovalo. U krajnjoj liniji, kad se raspadala radikalna stranka 2008. godine, niko nije postavljao pitanje u trenutku njenog raspadanja da li je upravo Šešelj koji hoće da nastavi sa antievropskom politikom dosledno do kraja ili su upravo Nikolić i Vučić koji su tada podržavali SSP. Ostavinska rasprava se završila na izborima. Drugo, kod nas je politička kultura maltene slična onoj kulturi koja postoji svuda u svetu, da vi glasate za lidera kao za znak raspoznavanja partije. Da li na lidera utiče unutrašnja turbulencija u stranci? Da, sigurno. Jer to su njegovi najbliži saradnici. Zbog toga u krajnjoj liniji su i sazvali skupštinu da vide koga će da izaberu u svoje organe, koga će da zadrže, kome će da se zahvali. Očekujete velike promjene? Ja ne očekujem ništa. 13. novembra. Ja očekujem da mi svi dobijemo ovako izveštaj pa da onda vidimo da li su to promjene ili ne. Sad ja da kalkulišem ko će da bude tamo u izvršnom odboru, u glavnom odboru. Pa neko će da bude, nego da li prosto očekujete velike promjene? Pa neke promjene moraju da slušate. Naprednjaci su posle 9 godina vlasti. A mislim da i oko toga svi možemo da se složimo. Da ili promjene sebe iznutra, da neke svoje nesavršenosti koje nisu male koriguju, pre svega u kadrovskom smislu, ili da to urade građani na izborima. Slučaj demokratske stranke govori da vi bolje da imate otvoren odnos ka tome da promenite neke kadrove, nego da vas promene građani na izborima.
I ta skupština jeste važna utoliko što je ona test zrelosti za tu partiju. Može li ovo da utiče sve na izborne rezultate i da zaključimo sa tim? Pa može, a mene ovdje više interesuje kako utiče na institucije, kako utiče na policiju. Vidimo da su sada policajci koji su vodili istragu za Jovanjicu pod udarom tabloide i da im se sudi u režimskim tabloidima. To se ne dešava prvi put, to se dešava i kad su otkrili Jovanjicu. I to nije jedini primjer. Sjetimo se, sada je Koluvija izneo. Kada je se Darko Šarić predao, on je izneo neke optužbe, pa su tada izvršeni rez u policiji. Smenjeni su mnogi policajci. Naprimjer, načelnik uprave kriminalističke policije Rodoljub Milović. Zbog optužbe Šarića saslušavala ga je Dijana Hrkalović, koja je danas u tabloidima meta. Koja je odbila poligraf. Koja je sada odbila poligraf. Ali ona je vršila tu kadrovsku politiku i terala policajce samo zbog optužbe Šarić. To je tada bilo u redu pre 2014. godine. Ja se bojim da se to ponavlja ista matrica, da partijski sudovi odlučuju institucijama, da se tu ne vodi računa ko je zaslužan, ko je profesionalac u policiji, ko nije, nego se gleda partijska odanost. I zato imamo takve rezultate borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala kao vrlo loše. Mi smo zemlja koja se kotira u svim istraživanjima jako loše u obe stvari. Da ovdje cveta i korupcija i organizovani kriminal. Ja vidim da gospodin Cvić izgleda kandiduje preko medija za načelnika uprave za unutrašnju kontrolu u policiji Srbije. Ja se samo bavim svojim poslom i govorim činjenice koje su i vama poznate. On ima dokumentaciju. Ali ne znam zašto ih prećutkuju. Koje te vi, ali me više brine što ih prećutkuju u nacionalnim frekvencijama koji su dužni da objektivno, istinito i pravovremeno obaveštavaju građane. Navedite mi jednu policiju u svetu koja bi, ajde da kažem, ta saznanja koja stiču unutrašnje kontrole tako javno na nacionalnim frekvencijama saopštavala. Ako bi čak i bilo povrede službe... Tamo predstavnici policije izlaze i govore o istragama. A mi ovdje imamo da predsjednik države govori o istragama. A je li to u redu? Vaš anarhizam u odnosu na državne institucije u situaciji kada je ugrožena nacionalna bezbednost države. Znači sad mogu da budem pod oporedom kao anarhista u BiH. Ne, niste anarhista u BiH. Ne, ne, vi se bavite jednim specifičnim oblikom specijalnog rata. Vrlo sofisticiranim. Aha, tajni agent. Ja nisam rekao ste tajni agent. Specifični rat protiv države. Ne, ja govorim samo o činjenicama i kao što se vidite iznosim sa činjenice. Nemojte mi učutkivati jer ja vas ne učutkujem. Dakle, ja nisam... Upravo, radite, ali da slušam. Ne, nisam vas optužio, ali vidim da ili se kandidujete preko medija da budete načelnik unutrašnje kontrole u policiji, ili, s druge strane, iznoseći ovako pornografski sve te detalje ko je ko, ko je šta, želite da napišete javno knjigu ko je ko u policiji. Ja lično mislim da je stvar policije da se bavi sobom. Novinari i javnost treba tačno dobiju. A ko je poslodavac policije? Država. Ne, građani Srbije. Građani Srbije su jedini poslodavci svih institucija u Srbiji. Da li građani imaju pravo da znaju šta radi policija? A policija je javna bezbednost. Izvinite, a vi takozvani profesionalni mediji preuzimate koju ulogu? Da izveštavamo javnost o činjenicama koje govorimo ovdje. Vi tumačite javni interes. A ne da selektivno iznosimo činjenice koje ne odgovaraju političkoj stranici na vlasti. Ko iznosi selektivno činjenice? Ali ja iznosim selektivno činjenice. Ja nisam pratio vaš rad, ali pratim rad onih koji su dužni da iznose činjenice i objektivno informišu i pravovremeno govorim o nacionalnim frekvencijama. Ja sada vas pitam, da li ste svesni da otkrivanjem određenih podataka do detalja, kao što to radite u svojim tekstovima, da li ste svesni da time rušite sve te stvari prejudicirajući ko je kriv, ko nije kriv? A kakav je detalj ako Darko Šarić optuži javno i onda javno po tabloidima ti, znači ne ja, policajci budu razločeni. I ako te policajce, jednog od njih saslušava Dijana Hrkalović, kakva je to tajna? Čekajte, da li tabloidi donose odluke? Kakva je to tajna kada državni funkcioneri govore o tome? Jesu tabloidi doneli odluku tim ljudima ili oni koji su imali nadležnost doneli su tu odluku? Ko je donao odluku? Tabloidi ili ljudi koji su nadležni za to? Donela je ista struktura policije koja je sada napadnuta. A dešava se opet nešto isto
Ja na to upozoravam, da su opet na udaru tabloida policajci koji su vodili istrage. U onom slučaju protiv Darka Šarića, sada protiv Jovanjice. O to vam govorim, to su činjenice. Na udaru su... Ja mislim da u policiji treba da budu sačuvani i nagrađeni svi oni koji su profesionalci. Ja ne znam detalje o radu policije, nisam se time nikada u životu bavio mimo... Jesam, meni je to u opisu posla kao novinara i to ste sami rekli. Možemo da trajimo celu emisiju. Otvorili smo i neke teme još dodatne koje nisu konkretno bile povod, ali možemo ponovno... Pa dobro, ljudi vole tako. Da se sastanemo, da... Ne možemo. Pa da nastavimo. Što ne možemo? Pa znate zašto ne možemo? Zato što ja sam došao, kako sam shvatio, da govorim o političkim aspektima ovoga. Da, pa tako smo i krenuli, ali... A gospodin je krenuo u onaj domen u kome se bolje snalazi od mene. Svić ulazi u ovaj... Meni ste pozvali zbog Jovanjice, između ostalog. Ja govorim o onome što je moj... Ali smo proširili na... i na druge slučaje. A da, ali znate kako to izgleda? Izgleda, ja sam otprilike stavljen u poziciju da se bavim detaljima iz suđenja Darku Šariću. Da, nisam nija mogla da ispratim te detalje. Pazite ili da se bavim ko je ko u policiji, da se bavim, ne znam, detaljima o slučajima ko je vodio istragu, ne znam, u ovom ili onom postupku. Ja nisam advokat, nisam zainteresovana strana, niti znam ko je sedeo u upravnom odboru Krušika, niti pravo da vam kažem, pošto ja nisam u to uključen, ti me to mnogo zanima. Dakle, pazite, ko je odobravo kredit? Pa nije odobravo samo jedan taj čovjek, nego je odobravo čitav upravni odbor. Dakle, to je prva stvar koja meni zvuči nelogično. Ali to ste rekli, sudi i tužioci, kada su, na primjer, vezani bilo kako za neki postupak, ja ne znam, recimo, oni se izuzimaju iz tog postupka. I to je svuda u svetu, tako i kod nas bi barem trebalo da bude. Ako postoji neka veza, postoji neki interes, onda se uzimaju i oni i organi koji su u institucijama istrage, kao veriva policija. I to je normalno. Hvala vam na odvojenom vremenu.